određenu energiju. Bez obzira nosio gospoda u sebi ili ne, verujem da ti nije bilo lako niti lagodno kada si video Leonidu koji priča sa Sijalicom. Ili Leonida. Leonid Milivojević. Beretka. Ti ljudi ne mogu sada da komentarišu to sa mnom i pitanje je kada će moći, ali dozvolit ću sebi slobodu da pričam o tome zato što sam ja bio klinac koji je jednostavno bačen 6 meseci u samicu između eto dve crvene beretke. Jedna je Leonid Milivojević, druga crvena beretka je čovjek koga ja strahovito poštujem, a nisam ga video 15 puta uživo u životu. I ja ne volim da pričam o imenima. Ali definitivno njegovo ime vredi spomenuti zato što je on izuzetan lik kome se ja divim i zove se Nenad Bujošević, Rambo. S jedne strane ja sam bio, čini mi se, u sedmici, ja sam u sedmici, Leonid je bio u šestici, ja u sedmici, Rambo u osmici. Rambo sam ja bio zanimljiv, jer sam klinac koji može da priča i volao sam knjige, on je strahovito volao čita i on mi je dao neke knjige koje su, pošto tad je bilo neko glupo pravilo da pitao sam za Leonida, pričam ti o Rambo, ali vratit ću se na Leonida. Bilo neko glupo pravilo da do optužnice možeš dobiješ jednu knjigu u 15 dana, a posle optužnice dve knjige u 15 dana u paketu, što je totalno kretenski, koga boli ovo koliko čitaš. Međutim, oni su se, ja mislim, prvi izborili i bili su na specijalnom sudu, a mogu da dobiju knjiga koliko god hoće. I Rambo je meni slao knjige koje se ja naravno pazio i čitao i vraćao i komentarisali smo to. Između ostalog, seća se smo tad, on mi je prvi poslao Roberta Kiyosakija, bogati otac, siromašni otac, put gotovog novca i tako, te neke stvari koje ja nisam razumeo. I Rambo je bio čovek koji je u samici živao vojničkim životom, koji je trenirao redovno, koji je bio čvrst, jak, odmeren, držao do sebe. Ali on je dopad s druge strane je bio neko koji je non-stop nešto kukao, žalio, jadikovo i tako dalje. Prosto ne poveruješ da je crvena beretka. I na kraju je počelo, to je krenulo tako što je on u jednom trenutku počeo da traži noću da mu ostavljaju svetlo. Što je ozbiljan problem, samice imaju jedan veliki prozor i reflektor u to vreme. Sad tih samica više nema, to ne može niko ni da vidi. I taj reflektor svetli, to ti je izvor svetlosti. Međutim, kad svetli u ovoj samici, pored ti ne možeš da spavaš ovde. I onda je mene strašno nervirao, ja sam njega, eto, kao poštovao je crvena beretka, pa se nisam žalio na to, a i sramota je bilo žaliti se, straži za bilo šta. Što on traži noću da mu ostavljaju svetlo, a opet danju da mu gase, da bude u tom nekom polumraku danju. Onda je posle tog jednog vremena je počeo da razgovara sa Sijalicom i da viče Sijalici. Znao je satima da viče Sijalici, ugasi se, razbi se, što je meni izluđivalo. I jedan dan je ušli su na brojanje i rekao je stražar, pa što si go izađe ispod kreveta? Sad ti to ne možeš da vidiš, možeš da čuješ. Upala je straža unutra s doktorom. Rekli su mu nemoj da se braniš, sve u redu, vezujemo te za tvoju bezbednost, nećemo ti ništa. Odveli su ga u ludnicu i bio je u toj zatvorskoj ludnici gore godine i po dve, pitanje da su ga popravili uopšte. Ali da, njemu je, njega je, kako Rusi kažu, kad sretneš ludog čovjeka, kaže dodirno ga Bog. Njega je dodirno Bog i on je odluto u tom dodirivanju i zdrav. Kasnije sam nešto čuo od ljudi koji su bili sa njim kasnije da je pod gomilom nekih lekova, ako je to istina, i da jedva krpi psihu kraj s krajem. A koliko sam opet čuo od drugih ljudi za Ramba, ali to je čovjeka do čovjeka da se drži i ne da i funkcioniše. Misliš?